Veliki šef danas je poslao pismo na adresu Bele kuće i takmičare elite obavestio da će ove subote morati da piraju tri koje su najtrezvenije osobe. Ukućani su redom komentarisali cimeri i glasali, a Marko Đedović je prvi govorio i bio surovo iskren prema učesnicima. Milenu uvek navodim, ali na ovoj ne mogu da joj navedem jer mi stvarno nije trezvena navešću lepog biću jeste trezven iako se moja trezvenost i njegova često ne podudare. Navešću žanu, ali prošle godine dok sam gledao stvari koje sam mislio, ona je izgovarala što se tiče glavne priče. Na prvo mesto stavljam Anđela, ne samo ovde već i napolju govorio je Marko Đetović.